Dame i gospodo, još jedan put zadovoljstvo mi je što smo danas mogli da ugostimo naše partnere i prijatelje iz Socijalističke partije Srbije, predsednika Dačića i rukovodstvo SPS-a. U nekoliko rečenica neću da vas gnjavim tehničkim detaljima. Dakle, mi smo pre svega razgovarali o strateškoj saradnji. Uskoro će biti 10 godina kako čini nam se veoma uspešno sarađujemo, donosimo važne, teške odluke za Republiku Srbiju, za njene građane. Mislimo da smo mnogo toga dobro ostavili našem narodu, našoj zemlji. I mi smo razgovarali o budućoj saradnji, da i posle izbora, ukoliko budemo u mogućnosti, ukoliko nam građani Srbije ukažu poverenje, nastavimo da radimo zajedno i na nivou Republike Srbije, odnosno u vlade Srbije i na nivou grada Beograda. Što se tehničkih pitanja tiče, o tome će sasvim sigurno Ivica nešto više, doneli smo odluku da na izbore izađemo sa posebnim listama, zato što smatramo da će to dovesti do maksimizacije rezultata i privlačenja većeg broja građana da glasaju za ono što jeste najbolje za našu zemlju i to je naša zajednička odluka i pričali smo o tome kako i na koji način da i u okviru programa Srbija 2025, ali i Srbija 2030 i zajedničke vrednosti, i zajednička zalaganja i zajedničke ciljeve stavimo na pravo mesto i da sve ono što smo do sada činili, uradili, da pronađemo još više snage i energije za važna i velika dela u budućnosti. U svakom slučaju, što se Srpske napredne stranke tiče, mi ćemo nastaviti saradnju sa Socijalističkom partijom Srbije. Naša reč je za to dovoljna, mi smo spremni i radit će naše komisije i radne grupe na stvaranju jednog strateškog, programskog, planskog dokumenta koji ćemo zajednički da prihvatimo i potpišemo. Hvala. Zahvaljujem. Kao što smo vas obaveštavali stalno posle naših sastanaka i naravno kao što pričamo već mesecima i godinama unazad, mi veoma pozitivno ocenjujemo 10 godina naše saradnje, ponosni smo na rezultate koje smo ostvarili. Mislim da su oni promenili lice Srbije, da smo donosili veoma teške odluke u interesu i bolje sadašnjosti i bolje budućnosti Srbije, počevo od ekonomije i finansije, industrije, društvenog proizvoda, načina borbe protiv ugrožavanja javnog zdravlja, pandemiji, pa do međunarodnog položaja naše zemlje, suprotstavljanja raznim oblicima pritisaka, nametanja teorije ograničenog suvereniteta, da mi ne možemo sami da odlučujemo o svojoj sudbini. I zato mogu sa ponosom da pomenem i to da smo pitanje Kosova i Metohije vratili na pregovarački sto, jer u vreme 2012. godine to nije bila tema za raspravu. Znači, to nije bila tema za raspravu, već samo da se raspravlja o tehničkim pitanjima kako da mi priznamo Kosovo i Metohiju. Znači, naši rezultati su takvi da zaista možemo da kažemo da je vredelo raditi na tome. I možda to nije najzanimljivija vest za vas, ali još na prvom sastanku, ovo je naš treći sastanak međupartijski u sastavu najvišeg rukovodstva naše dve stranke, ali na prvom sastanku i to na predlog predsednika Aleksandra Vučića, mi smo se dogovorili da ćemo mi našu saradnju da nastavimo i dalje bez obzira na formu u kojem i tehniku u kojem izlazimo na izbore. Tako da to možda u toj celoj poplavi vesti i interesovanja nekome ne izgleda da je najvažnija, ali mislim da je to najvažnija stvar koju smo se dogovorili. Drugo je pitanje i da u tom smislu ćemo i pripremiti, kao što je i Aleksandar rekao, pripremiti jednu vrstu programskog dokumenta
koji govori o ciljevima naše saradnje. Drugo pitanje oko kojeg smo se dogovorili već tada, to je da ćemo imati zajedničkog predsjedničkog kandidata. Znate, razni ljudi kažu da Socijalistička partija Srbije treba da ima svog kandidata. Ja sam tu uvek govorio, mi imamo svog kandidata. Imali smo svog kandidata za predsjednika. Aleksandar Vučić je bio zajednički kandidat za predsjednika prošloga puta. I ja ne znam, neću da se mešam u odluke Srpske napredne stranke, ali što se nas tiče, ako je Aleksandar Vučić kandidat za predsjednika Srbije u ime, inicijalno u ime Srpske napredne stranke, a naravno i čitavog kruga drugih stranaka, u tom slučaju on i dalje jeste i ponovo će biti naš zajednički predsjednički kandidat. Kad kažem, ukoliko on to želi, zato što još formalno nije doneta ta odluka, ali to bi drastično promenilo stav ukoliko on ne bi to prihvatio, jer je pitanje da li mi možemo da prihvatimo nekog drugog kandidata. U svakom slučaju, ja ga i ovom prilikom eto teram da prihvati kandidaturu i u tom smislu još jednom mi imamo zajedničkog predsjedničkog kandidata Aleksandra Vučića. I ostalo je pitanje naših lista. Lista za parlament i za lokalne organe vlasti, jer će biti, ja ću raspisati izbore za neke lokalne samouprave i tamo gde to bude, tu ćemo izaći imat ćemo liste. Ostalo je to pitanje da li će to biti zajedničke liste ili će biti odvojene. Bez obzira na stvar, bez obzira na stvar partijske tehnike i partijske kampanje, ovde mi smo od početka rekli da to pitanje ne politizujemo, nego da je to pitanje jedne analitike u smislu šta donosi najbolji rezultat i šta donosi kada se završi izbori, koliko ćemo dobiti poslanika i koliko ćemo dobiti odbornika. Kada to sve se podvuče crta, zaključak se nameće, a to je da se bolji rezultat ostvaruje ukoliko idemo odvojeno Srpska napredna stranka sa svojim partnerima, Socijalistička partija Srbije sa svojim partnerima, sa tradicionalnim partnerom, Jedinstvenom Srbijom pre svega. I očekujemo da taj rezultat bude dovoljan i da možemo da nastavimo, kao što je rekao i predsednik Vučić, da imamo dovoljno političkog kapaciteta da nastavimo dalju saradnju, odnosno da imamo većinu i u sledećem sastavu i Republičke skupštine, ali i svih drugih, i drugih organa vlasti. Na kraju samo želim da dodam da mislim da je veoma bitno istaći da mi ovde ne pričamo ni o ciframa u smislu broja poslanika, niti o nekim ministarskim mestima, niti bilo šta. Mi pričamo o našim ciljevima. A ciljevi su takvi da kada prođu ove godine vlasti, kod nekih to traje malo kraće, kod nekih to traje u političko nasleđe. Mislim da i do sada, za ovih 10 godina, da je mnogo toga urađeno što će ostati kao političko nasleđe ne i Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, ali i nas koji smo tu zajedno, Socijalističke partije Srbije. Zato i još jednom kažem, siguran sam da ćemo pobediti na ovim izborima, da će Aleksandar Vučić pobediti kao zajednički predsjednički kandidat u prvom krugu, a da će liste Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije sa našim koalicionim partnerima, Jedinstvenom Srbijom, Zelenima, koji su i do sada bili, i drugima s kojima ćemo razgovarati,
da ćemo osvojiti ubedljivu većinu i kad je reč o broju poslanika i o broju odbornika. Ja ne umem da budem tako kratak kao moj prijatelj Aleksandar, ali... Nije Ivica koristi trenutak. Svaki. Za kampanju. Izvolite ako imate dva pitanja, pa da imamo mnogo, mnogo obaveza. Dobar dan, Gordana Uzelac, televizija Pink, ovde sam. Imam pitanje za vas, gospodine Vučiću. Da li postoji nešto oko čega se niste složili sa socijalistima u ovom razgovoru? I moje drugo pitanje je, s obzirom na to da smo svedoci u poslednjim mesecima intenzivne medijske kampanje vaših protivnika kako u Srbiji, ali sada i u zapadnim medijima, tajkuni koriste svaki moment u zapadnim medijima da ocrne vas i Srbiju. Evo, poslednji primer je za Guardian, Dragan Šolak rekao je da ste vi diktator, ali da se pravite pred Evropom da ste pristojni. Pa kako vi vidite zapravo tu kampanju? Šta je cilj svega toga i kako vi možete protiv toga? Hvala. Što se prvog pitanja tiče, pa mi nemamo svi isto mišljenje ni unutar stranke kojoj pripadam. To je valjda normalno u demokratijama. Kako mislite da imamo, da mislimo isto sa ljudima iz neke druge političke stranke? Mi imamo zajedničke strateške ciljeve. To je ono što je važno. Kod toga se okupljamo. Mi zajednički želimo da Srbija ide napred i pokazali smo to. Bilo je mnogo teških odluka. Ivica je govorio o tome, ja čini mi se iz godine u godinu kada bih se sećao o teških odluka u vreme poplava do Briselskog sporazuma na koji se mi danas pozivamo kao što se danas pozivamo i na Dayton. I kada sam to govorio, niko mi nije ni verovao da ćemo mi spas da tražimo u Briselskom sporazumu. I formiranje zajednice srpskih opština i opstanak našeg naroda i, ako hoćete, i delimičnu kupovinu vremena i sve drugo. Do toga da smo uspeli da obavimo najbolju fiskalnu konsolidaciju koju jedna zemlja u Evropi mogla da napravi. I ne zaboravite, mi se ne služimo trikovima. Srbija zaista ima najveću stopu rasta po Eurostatu, dakle, u poslednje dve godine. I to su stvari koje su činjenice. Današnja stopa našeg javnog duga više nije 56-57, pošto on se računa rast iz ove godine, nego je na nivou 51,6%. To su izvanredni rezultati. Da li svi ljudi osjećaju sve? Ne svi, ali ne svi da mogu da budu zadovoljni ili da mogu da kažu da su, da žive dobro ili onako kako bi želeli. Ali ne zaboravite, prosečna plata, kada smo morali da preduzmemo mere fiskalne konsolidacije sa 330 evra, došlo vam je na 588 evra u novembru. U decembru, januaru to će ići na preko 610. I to ne administrativnim merama, time što ste rekli povećavamo minimalac pa ćemo nekog da teramo 6 meseci dok država ne bankrotira, nego sve zasnovano na ekonomskim uspesima, na investicijama, na izvozu, na realnoj proizvodnji, na realnom rastu realnog sektora. Pa to je Srbija uspela da uredi i to smo uradili zajedno. Ne želim ja da imam i da stavim kapu i da kažem to je moj uspeh. Delimično moj, ali ja ne bih uspeo u svemu tome da i tada kada sam predložio donošenje tih odluka teških, da nije bilo Ivice Dačića koji je to podržao. Istinski iskreno. Tako da, ja nemam, izgubio sam to valjda, pokušavam da se priviknem na vreme kada neću da vodim ovu stranku koju mnogo, mnogo volim, Srpsku naprednu, dakle, pa mi svi postaju isti, tako da koristim trenutke za kampanju da bih promovisao svoju stranku, a nešto loše rekao nekoj drugoj, ne pada mi na pamet. Ni za predsednike, ni za parlament, još ni jednu reč nisam rekao, kamoli ružnu reč, iako se oni utrkuju da to govore protiv mene. Što se ovog stručnjaka tiče, ovog fudbalskog magnata, pošto je bio do sada samo medijski, odgovorit ću mu na nekom drugom mestu. Nije danas dan za to. Nama je susret sa našim partnerima iz SPS-a dobar povod za dobre strateške razgovore, planove i programe, a što se toga tiče, ko se pravi fin i pristojan, neko može da se pravi da bude i fin i pristojan, a neko ne može ni da se pravi. Sve se vidi.
Izvolite, ako ima SN1 neko pitanje... Slušajte, ja samo da kažem ovima mojima iz SPS-a ovde, nemoj oni da misle da ću ja kao predsednik Vučić da se povučem. To niko nije ni pomisljivica, znamo svi da to ne dolazi u obzir. Ne, ne, da vidim reakcije vaše. Što da vidim bi rekao to. Saša Antić, davno su prestali da se nadaju. Da. Ili da veruju bajke. Izvolite. Hvala, poštovanje i za jednog i za drugog. Evo, pošto je malo čas gospodin Dačić rekao da bi se drastično promenio stav socijalista, dakle, ukoliko vi ne budete predsjednički kandidat, jeste li danas svojim koalicijalnim partnerima onda barem to potvrdili da ćete biti, dakle, kandidat za predsjednika na predstojećim izborima? I kratko da prokomentarišete, dakle, ovu ocenu Vladimira Bilčika da ima pozitivnog napretka pred izbore u Srbiji, ali da se kasni u sprovođenju mera, mada je, kako je rekao, dobio uveravanje da će sve mere biti ispoštovane, govorim onom paketu od 16 mera koje je dogovore. I da li je tačno zaista da će se redni brojevi lista određivati žrebom? Pa mene su pitali, da budem sasvim otvoren prema vama, pitali su me oni juče, oni valjda misle da to... Valjda sam ja pritisnut svim ovim ludostima koje moram da slušam, pratim i čitam svaki dan, pa mi je koncentracija popustila, ali evo da vam odgovorim na nešto drugačiji način. Kao što sam slušao priče o referendumu da je bilo krađe i lopovluka, onda sam u primedbama video da su promašili i da su izmislili biračka mesta koje uopšte ne postoje. Jer naravno niko nije ukrao ništa, a da sam se dva dana potrudio i da sam ja jasniju poruku poslao, rezultat bi bio 72, 73 prema 27. 28, a ne 60 prema 39. Tako da preuzimam tu vrstu krivice na sebe u svakom smislu i u svakom slučaju. Ali neki ljudi valjda su mislili da izbori nikada neće doći i mislili su da je jedino važno da uvek govore o nekakvoj krađi, o pravilima i o svemu drugom. I sada su i Evropljani to videli. Prvo su mogli da vide jednu stvar, da kod ovih ljudi nema nikakvih principa, da nemaju nikakvu ideju, da nemaju nikakve vrednosti. Neće vam oni to reći, ali vam ja kažem, to svi danas znaju. Sa druge strane, svi građani Srbije, što je mnogo važnije, su mogli da vide da neki ljudi, čak i kad pričate o nezavisnom pravosuđu, a neki od vas, vi ste mladi, a neki od nas se sećamo Ivice 90. 91. prvi višestranački izbori, ja sam bio na fakultetu, kad je Vesić bio politički aktivan, pa nas maltretirao sve da idemo po demonstracijama raznim, da gledamo Lečića, Jokanovića i sve ostale na pravnom fakultetu. Ja nisam hteo baš da gubim vreme, nego sam učio. I još od tada postoji priča o tome da se svi zalažu za nezavisno pravosuđe. Kada smo dobili priliku da to ustavom potvrdimo, odjednom su odustali zbog toga što bi mogli nešto da ušićare protiv nekoga. Dakle, ideje ne postoje, vrednosti ne postoje, ali da kažemo nešto protiv nekoga. E tako vam je sad sa ovim kad pričate o izborima. Vidite, oni koji nisu želeli da učestvuju u dijalogu, koji su odbacili svaki dijalog, i ne samo sa nama, već i sa evroposrednicima, koje su oni inače pozivali da dođu u Srbiju, ali valjda pošto nas nisu skinuli nasilno sa vlasti istog dana kada su oni očekivali, onda su odustali od razgovora s njima. Vi mene danas pitate šta je sa implementacijom toga od čega su oni odustali. Samo da to ljudi razumeju. Dakle, vi mene pitate da li smo implementirali nešto što one ljude koje taj Kune, Šolak i Đilas podržavaju, u čemu nisu želeli da učestvuju. Da, bit će urađeno sledeće nedelje u Narodnoj skupštini. Sve preporuke koje su donete, sve preporuke koje su prihvaćene, sve će biti izloženo simboličnog pitanja. Vidite koliko su ljudi podcenjivali naše građane sve vreme. Posebno oni koji nemaju šta da im ponude. Oni su govorili, najvažnije je i naprednjaci uvek uzmu notare, jesu oni najorganizovaniji, najveći, najlakše im je, ali uvek uzmu notare da bi bili broj jedan na svim listama i tako će na sve tri liste da budu broj jedan i na predsjedničkoj koja je Vučiću najvažnija. Pa evo, juče došli i pitali me, ne Evropljani, nego su pitali ljudi u dijalogu koji Ivica vodi,
dakle, sa ovim političkim strankama koje ne prihvataju mešanje Zapada i mešanje Evrope, rekli su dajte nam žreb za predsedničke izbore jer je ranije bio žreb. I oni su bili sigurni da to mi nikada nećemo da prihvatimo. Zašto bismo prihvatili žreb? Pošto ćemo, naš kandidat bi svakako bio kandidat pod rednim brojem 1, jer ćemo prvi prikupiti potpise nesumnjivo, brže nego svi ostali zajedno, da se ne lažemo. Dakle, mi smo to prihvatili. Zato što vi podcenjujete ljude. Vi mislite da ljudi ne umeju da prepoznaju brojeve, da ne umeju da prepoznaju imena. Oni su se radovali, je li tu Darko Glišić, oni su se radovali prošli put kada je Saša Janković žrebom dobio da bude pod rednim brojem 1, a ja sam od 11 kandidata dobio najgori broj, broj 6. I? Kakve to veze ima? Vi stvarno mislite da su ljudi glupi, da ljudi ne umeju brojeve da prepoznaju, da ne umeju imena da pročitaju i tako dalje. Ta vrsta podcenjivanja ljudi u Srbiji je užasna. Da, prihvatio sam da idemo na žreb. Evo, nećemo da imamo prednost, iako bi trebalo da ima prednost onaj koji je najorganizovaniji, najspremniji i koji po redosledu predaje kandidature, to mesto treba da dobije. Rekao sam, nema problema, idemo na žreb. I opet mogu da budem i 6, i 5, i 4, i 7, i 10, i 12, ili neki drugi naš kandidat da dobije broj 1, pošto se nadam da bi neko mogao da bude srećniji od mene. Tako da kako god okrenete, ne vidim kome je to važno. Ali vam to govori o jednom sujeveriju, predrasudama, o besmislenim stvarima na kojima ljudi baziraju bavljenje politikom. Politikom se bavite kada imate da ponudite nešto ljudima. I kada me kritikujete i kažete glupo je što je se Vučić pojavio u vozu. Pa pojavio sam se u vozu koji koštaju, koje kupujemo za stotine miliona evra, a koje nikada nismo mogli da imamo ranije. Pojavljujem se na pruzi koja nije postojala, a koja danas obara rekorde u regionu. A pri tome da javni dug držimo na neuporedivo nižoj stopi nego kad je bilo 2012. Posle toga smo imali i poplave i sve drugo. 56% je završila 2012. godina. Mi posle svega toga jedina smo zemlja koja je smanjila stopu javnog duga. Makedonija je sa 28%, Severna Makedonija je došla do 70 i nešto. Crna Gora sa 51 na 90 i nešto. Hrvatska i Slovenija na 86, 88, 90. Italija na 160%. Francuska na preko 120%, Grčka na 230%, a Srbija na 51,6%. Samo da ljudi znaju to. Tako da mi se uzdamo u rezultate, u ozbiljnost programa i planova i Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije i to je to. Što se tiče izbora predsjedničkog kandidata, zahvalio sam se na lepim rečima našim prijateljima iz Socijalističke partije Srbije, ali mislim da je fair da prvo o tome odluče ljudi u SNS-u, a onda ćemo napraviti još jedan sastanak sa našim partnerima iz SPS-a i onda doneti konačnu odluku ko će biti predsjednički kandidat. Izvinite na dugom odgovoru, valjda sam ja koristio priliku. Pa dobro da ja sad iskoristim još priliku. Ajde, ajde. Vi ste pitali malo pre... Pomoći ćemo Ivici još jednom zamiđi šov, zamolit ćemo Ognjena da još jedna emisija do 15. Da, da. Dok može. Što ste me pitali za stav oko predsjedničkog kandidata, da li citirali ste ono što... Pomenuli ste šta sam ja rekao, da bi to drastično promenilo naš pristup ako Aleksandar Vučić ne bi bio predsjednički kandidat. Da budem potpuno sada otvoren i iskren, znači Socijalistička partija Srbije i ja, kao i Jedinstvena Srbija i moj prijatelj Dragan Marković Palma, mi možemo da podržimo i pričali smo da podržimo isključivo Aleksandra Vučića kao zajedničkog predsjedničkog kandidata. On je jedini koji može da iznese i koji je zaslužio da iznese tu borbu i da koji na neki način smo i rezultate koje smo ostvarili u prethodnom periodu. Bez ikakve namere da se mešamo sada u odluku Srpske napredne stranke, odnosno naših koalicijonih partnera, moram da kažem da pored toga što smo mi partneri, da smo mi izgradili jedan veoma visok nivo međusobnog povjerenja i zajedničkog rada za ovih 10 godina, znači ja mogu samo da sugerišem šta je za nas najprihvatljivije i šta je ono što, da budem iskren, narod očekuje.
Mislim da ako biste anketirali bilo koga, mislim da bi 100% ljudi reklo da očekuje da Aleksandar Vučić bude predsjednički kandidat i da će biti izabran u prvom krugu. I da završim, izvinim. A što se tiče ovoga drugog pitanja vezano za evroparlamentarce, za taj međustranački dijalog, ja sam isto tu zaslugom predsednika i mog prijatelja Aleksandra na mestu predsednika Narodne skupštine Republike Srbije, koji je zadužen da vodi taj međustranački dijalog. I sad, kao što se on prisetio malo pre, ja sam se prisetio da sam učestvovao na prvom međustranačkom dijalogu 1992. godine. I da kažem, ja sam mislio da te dečije bolesti koje su bile 1992. da će brzo da nestanu, one su i dan danas objektivno prisutne. Evo, ja ću vam reći, Aleksandar Vučić kao predsednik najveće političke stranke je bio mnogo više fleksibilniji nego većina ovih opozicionih lidera, koji ne mogu da sakupe ni birače, ni ove posmatrače da postave na ovim biračkim mestima gde smo, ja sam sada 16.000 njih predložio iz opozicije da budu članovi biračkih odbora u stalnom sastavu. Oni nisu mogli da većina stranaka nije ispunila tu kvotu što je dobila. I, a to je 100.000, više od 100.000 ljudi će učestvovati u kontroli izbora koji nam predstoje. Kad je reč o žrebu, žreb će biti za predsjedničke izbore. A zašto je to pitanje sada aktuelno? Zato što je se htelo da se ujednači nastup, da se ujednači glasački listić na predsjedničkim i parlamentarnim i lokalnim izborima, jer na parlamentarnim izborima i lokalnim se utvrđuje redosled kandidata po redosledu prijave liste, a na predsjedničkim je bio žreb. Ideja je bila da se to uskladi. Predsjednik Vučić je odustao od toga, iako su svi mislili da će on i njegova stranka kao najveća insistirati na tome. Mi imamo sednicu Narodne skupštine od srede, gde ćemo doneti sve te zakone koje smo usaglasili. Sve ono što smo mi njima obećali, i predsjednik Vučić, i premijerka Brnabić, i ja, to će biti realizovano, da niko ne bi mogao da traži bilo kakav alibi za eventualno osporavanje rezultata izbora. Proglašenje Ustava isto tako će biti u narednim danima, čim se završi taj proces žalbi, i time polako Skupština, Narodna skupština, završava svoj rad. 15. februara najverovatnije će predsednik raspustiti, na obrazložen predlog vlade, raspustiti Skupštinu i raspisati vanredne parlamentarne izbore. Ja ću raspisati izbore za lokalne organe vlasti, pojedine, a ja mislim 2. marta otprilike bi trebalo da ja raspišem izbore kao predsednik Narodne skupštine za predsednika Republike, jer su rokovi različiti po Ustavu. Oni mogu da se raspišu 90 dana pre isteka mandata predsednika Republike. Znači, mi polako ulazimo u izbornu trku i mi imamo svoj cilj. Naš cilj svakako nije da, kao što neki rade, oni u startu već pričaju da će da izgube. Jer to im je taktika. I taktiku prave na tome da što više izogovaraju Srbiju i uopšte i Vučića i ceo ovaj ambijent, da bi stvorili atmosferu da odmah uveč izađu da protestuju. To je stari već metod osporavanja izbornih rezultata. Najsramnije je da pričaš loše o svojoj zemlji. Na zemlji tako više od 5 milijardi evra kapitala. Ali to valjda najbolje govori onima koji to rade. Hvala vam najlepše i još jedan put veliko hvala našim prijateljima iz Socijalističke partije Srbije i vama, poštovani novinari, želim srećen i uspešan rad. Sutra, ljudi, ja mislim da je važan veliki dan, biće otvoren autoput Čačak-Pakovraće, tako da smo približili Požegu, Užice i Zlatibor za još
11 kilometara. Rezultati. Uspeh. Prijatno. Prisustvovali smo konferenciji za novinare rukovodstva Srpske napredne stranke i SPS-a. Gospodine Jokoviću, hoćete da prokomentarišete? Aleksandar Vučić kaže politika rezultata. Pa naravno, ja bih prokomentarisao ovo i gledam, mi imamo izvanredne odnose sa tradicionalno, sa socijalistom.